U oktobru 2014. godine Tinu Ivanović nakon rutinske provere dočekao je izveštaj lekara koji je nju i njenog supruga neprijatno iznenadio. Naime, dijagnostikovano je da se opaka bolest velikom brzinom širi kroz organizam, te je sazvan konzilijum, a pevačicu su uputili na detaljne preglede. Meni su, nažalost, na početku dali pogrešnu dijagnozu. Rekli su mi da imam zloćudni tumor, tako da kad nam je doktor saopštio to, ja sam bila u šoku jednostavno, i Zvezdan i ja. Prvo smo jedno vreme ćutali i pa smo počeli da plačemo, jednostavno bio je šok za nas. Posle toga slede operacije, vađenje uzorka, slanje na biopsiju, pa onda sledi druga operacija, vađenje tog tkiva. Kad su stigli rezultati, ispalo je da je benigno, na svu moju sreću. Tri operacije sam imala, da. Nakon prve operacije i biopsije ispostavilo se da oboljenje nije maligno, a pošto je u početnoj fazi tumor i na vreme je otkriven, pevačica je sa ushićenjem dočekala radosne vesti. Trudim se da zaboravim sve što je loše. Gledam da mislim pozitivno, da idem napred. Naravno, moraju žene da se redovno kontrolišu. Naravno, da sam to kasno otkrila, možda bi bilo prekasno, ali sve je na vreme otkriveno, tako da smo to rešili. Hvala Bogu da kucam u drvo. Sve je u najboljem redu. Snažna Tina loš period ostavlja iza sebe. Trudi se da pozitivno misli i hrabro gleda ispred sebe. Muzika je njen pokretač, trudi se da pravi dobre i kvalitetne pesme, a svim ženama savjetuje da redovno idu na kontrole i da vode računa o svom zdravlju, jer je zdravlje na prvo mesto. Pa ja sam veliki borac, tako da sam se vrlo brzo vratila poslu, nisam htjela da posustajem, nisam dozvolila sebi da padnem. Jednostavno, muzika je moj život i to me ispunjava, to me leči. Evo, neka bude ova moja pesma poklon svim ženama koje se bore. Pevačici u mesecu martu, koja je Nacionalni dan borbe protiv raka dojki, izbacila novi spot i pesmu koja je za kratko vreme postala veliki hit, a svoju numeru je posvetila svim ženama koje se bore sa ovom opakom bolešću. Mene su ipak na prvo mesto. Bez žena ne bi bilo ničega. Pa uglavnom mi žene pišu da Tina, svaka ti čast. Ja sam proživela sve ovo baš kao što je rečeno u pesmi, tako da drago mi je ako sam nekome ulepšala život pesmom bar. Drage moje dame, budite zdrave i vesele i redovno idite na kontrolu. Voli vas Tina.